Veštačka inteligencija. Čini se da je ta fraza danas, svuda oko nas. Ali šta ako to nije samo neki prolazni trend, već set stvarno praktičnih alata koji mogu iz korena da promene obrazovanje? Baš o tome pričamo danas. Pogledat ćemo 5 konkretnih primjera koji već transformišu način na koji se uče matematika i informatika. Dobro, hajde da krenemo od nečega što je svima, verujem, itekako poznato. Bilo da smo u ulozi učenika, roditelja ili nastavnika. Govorimo o problemu koji postoji u skoro svakoj učionici na svetu. I ovo je to ključno pitanje, zar ne? Jedan učenik se još uvek bori sa osnovama, dok je drugi već spreman za neke mnogo naprednije koncepte. Personalizacija nastave zvuči sjajno u teoriji, ali u praksi te je skoro pa nemoguća misija. Barem bila je do sada. I baš tu na scenu stupa tehnologija. Veštačka inteligencija se pojavljuje kao jedan moćan saveznik za sve prosvetne radnike. Fokus se polako prebacuje sa problema na vrlo konkretna rešenja. Ovo je suština cijele priče. Znači, ne govorimo o tome da će mašine zameniti nastavnike, ni slučajno. Govorimo o tome da ih mogu osnažiti. To je alat koji pruža podršku baš tamo gde je najpotrebnija i oslobađa vreme za ono što je stvarno bitno, a to je podučavanje. U redu, a sad idemo na srž stvari. Pogledat ćemo 5 specifičnih alata koji stvarno menjaju pravila igre i koji pokazuju kako ta saradnja između čoveka i mašine izgleda u praksi. Prvi na listi je alat koji rešava jedan od onih večitih problema. Domaći zadatak iz matematike. Zamislimo aplikaciju kao što je Equation Lens, koja onu početnu zbunjenost pretvara u jasnoću, i to odmah. Sad, ono što je ovdje stvarno fora, nije samo to što se dobije tačno rešenje. Ključ je u objašnjenju celog procesa. Znači, alat ne daje samo odgovor, već uči kako se razmišlja da bi se sledeći put samostalno došlo do rešenja. To je ogromna razlika. I tu leži ta prava promena. Umesto da učenik odustane, frustriran jer je zapeo na jednom problemu, on dobije instant podršku. To ga ne samo gura napred, već mu gradi i ono ključno samopouzdanje za sledeće izazove. Sledeći alat, recimo da se zove Pathfinder AI, ide čak i korak dalje. On ne rešava samo jedan problem, već kreira celu personalizovanu mapu učenja, potpuno prilagođenu svakom pojedinačnom učeniku. Ovo je u suštini adaptivno učenje na delu. Sistem sam prepoznaje da li neko ima problem, recimo, sa razlomcima ili sa integralima i automatski mu daje više zadataka i materijala baš iz te oblasti sve dok je ne savlada. Mislim da ova analogija to najbolje opisuje. Pruža se individualna pažnja na skali koja je do sada bila prosto nezamisliva. Omogućava svakome da napreduje tačno svojim tempom. A sad, prebacujemo se na teren informatike i programiranja. Tamo gde je ona čuvena frustracija zbog jedne zaturene tačke zareza, dobro poznata svakome ko je ikada probao da napiše jednu liniju koda. Zamislite samo jednog pametnog pomoćnika, nazovimo da Code Companion, koji dok kucate kod, onako usput sugeriše: hej, ovdje ti fali zagrada, ili, znaš, postoji i efikasniji način da se napiše ova funkcija. To bukvalno demistifikuje programiranje i čini ga mnogo pristupačnijim. Ali pazite, poenta ovdje nije samo da se ispravi greška. Ovaj alat uči kako da se samostalno rešavaju problemi. Na taj način se ne uči samo sintaksa, već onaj analitički način razmišljanja koji je i srž cele informatike. Četvrti alat se okreće drugoj strani priče. On se bavi onim ogromnim administrativnim teretom koji pada na nastavnike, a to je, naravno, ocenjivanje. I tu imamo dobitnu kombinaciju, i to sa obe strane. Učenici dobijaju povratnu informaciju odmah, dok im je zadatak još uvek svež u glavi, a ne nedelju dana kasnije, a sa druge strane, nastavnici dobijaju sate i sate dragocenog vremena, koje mogu da posvete pripremi mnogo kvalitetnije nastave. A koliko je to tačno vremena? Istraživanja pokazuju da alati za automatizaciju mogu da uštede nastavnicima i preko 5 sati svake nedelje. To je skoro jedan ceo radni dan. Radni dan koji se odjednom oslobađa za ono što je najvažnije, za direktan rad sa učenicima. I konačno, peti alat se bavi jednim od najvećih izazova kako u matematici, tako i u informatici, kako da apstraktne koncepte učinimo nekako vidljivim i opipljivim. Znate, jedno je čitati o nekom algoritmu za sortiranje, a nešto sasvim drugo je zapravo videti ga na delu, posmatrati kako pomera elemente. Jedno je računati izvod funkcije, a drugo videti kako se nagib tangente menja dok pomerate tačku po 3D grafiku.
I mislim da ova misao savršeno pogađa suštinu. Vizualizacija pretvara apstraktne simbole u nešto intuitivno, nešto stvarno, i to otvara vrata razumevanju za mnoge kojima je to ranije bilo prosto nedostupno. I kad sad stavimo svih ovih 5 alata na gomilu, slika postaje mnogo jasnija. Ne radi se ovdje o nekim pojedinačnim trikovima, već o jednoj fundamentalnoj promjeni ka pametnijem, efikasnijem i mnogo ličnijem obrazovanju. Dakle, na kraju dana sve se svodi na ova 3 stuba. Prvo, učenje postaje ličnije. Drugo, ceo proces postaje efikasniji za nastavnike. I treće, celokupno iskustvo postaje zanimljivije i mnogo angažovanje za učenike. Sve nas ovo naravno neizbežno dovodi do onog jednog velikog, završnog pitanja. Pitanje o tome kuda obrazovanje zapravo ide i kakvu će ulogu tehnologija igrati u toj budućnosti. Ako je suditi po ovakvim alatima, odgovor je prilično jasan. Da, ali ne kao zamena, već baš kao partner. Partner koji osnažuje, koji podržava i koji otvara neke potpuno nove horizonte za učenje. Pitanje, čini se, više nije da li će se to desiti, već kako ćemo mi najbolje iskoristiti to partnerstvo.